I Zoran u to vreme, ajde vratite se ono Srbiju, patriotizam, ja gledam, ja grmim tamo, ti dođeš ove pozicije kao 800 eura plat. Pa rekao ljudi, postoje razne ove nijanse patriotizma, ja nisam tako vrste patriote. I onda šta oni tebi u stvari kažu, ma dođi samo, završit ćemo nešto. Na šta to znači? Da. Ma ukrašćemo nešto, kralju zapalit ćemo par miliona negde. Pa pogledaj svu gospodu koje su došli. Došli golje, sve, svi otišli milioneri.